Od samo 1 kg brašna, bez mešanja testa, možeš da dobiješ 3 puna pleha različitog peciva koje je meko kao pena, a idealno za slave, rođendane i veća okupljanja. Prvo što ćemo uraditi jeste to da ćemo da izmrvimo 40 grama svežeg kvasca. U kvasac dodajemo 1 punu kašiku šećera. Spremila sam 600 ml mleka i sada ću sipati jedan mali deo. Mleko treba da bude mlako, nikako vruće, a ni hladno iz frižidera. Promešat ćemo pa ostaviti kvasac da nadođe nekih 10 minuta. Dok budemo čekali da kvasac nadođe, pripremit ćemo 1 kg brašna u koje ćemo dodati 1 punu supenu kašiku soli. Zatim ćemo sve da promešamo. Dodajemo 2 belanca i ovdje sam pripremila 220 ml ulja i neću dodati celu količinu, već ću ovako ostaviti mali deo, njega ću dodati naknadno dok budem mesila. Kada je kvasac lepo nadošao, nakon nekih 5 minuta dodat ćemo i njega. Zatim postepeno dodajemo i ostatak mleka. Prvo je potrebno da mešamo, a kasnije i da umesimo testo. Koliko vam je lakše, testo možete jednostavno najobičnijim mikserom umutiti, potrebno je samo da stavite ovaj nastavak za mućenje testa. I nakon što smo umutili testo, ono će biti ovako lepljivo. Ja predlažem da ga najbolje umutite mikserom. Pogledajte kako lepo ispada. I dodajemo sada ostatak ovog ulja. I sada ćemo malčice ovako rukama samo da sve još jednom premesimo. Fino testo ovako ispadne na ovaj način. Odlično je za slave, rođendane, za neke proslave, ima ga puno i uvijek možete da kombinujete razne varijante. Možete praviti samo kiflice ili više vrsta peciva i ne moraju tu da budu ova peciva koja sam vam ja pokazala, možete i neka druga. Prekrijemo ga krpom i ostavimo na toplom da se udvostruči. Pored radijatora, pored peći ili ako nemate baš nigde, možete u jednu činicu sipati toplu vodu pa staviti testo ili u krajnjem slučaju ubaciti u rernu pa uključiti na minimum, znači 30-40 koliko je kod vas i ostaviti tako da naraste. Dok čekamo da testo nadođe, mi ćemo da pripremimo i sastojke za nadev. Za jedno pecivo će nam trebati ovako šunka da bude u komadu i uzmite rende, a zatim narendajte na ovo sitno rende. Prilike ću narendati nekih 170 grama, mislim da je to dovoljno. Ćemo staviti u jednu posudu, dodat ću u to, zatim i malo feta sira. Evo otprilike ovako, a zatim sve izgnječiti i promešati. Pošto želim da ovo bude ukus pice, ja ću dodati i malo kečapa. Ne morate, ali zašto da ne, možda 1 do 2 kašike i malčice ili origana ili ovog nekog začina za picu. Promešat ćemo. Sad ću praviti sa sirom, tako da ću da pripremim ovde malo feta sira. Možete naravno i onaj mrvljeni. Prebacila sam testo na radnu površinu koju sam površnjavila i samo ga ovako 2-3 puta presavila i napravila valjak. Nažalost, kamera je prestala da mi snima pa nemam taj detalj. Podelit ću ga sada na otprilike 3 dela. Svaki deo ću još jednom malčice da premesim, da stavim sa strane i da stavim pod najlon. Ovu lopticu stavljam sa strane celu. Ovu lopticu delim na 2 dela. To će biti kiflice. Nje ću prve i praviti.
ovo treće delim na 4 dela. Prvog dela testa koje nismo delili, ovako ću da utapkam, zatim sada ovako da ih iseckam i podelim, možete ih kidati pojedinačno, meni je ovako lakše. Da ih najpre ovako iseckam, a zatim kreiram loptice, otprilike. Pravim pogačice male, možete da ih punite, a i ne morate. Ređemo u pleh koji smo obložili papirom za pečenje. Kada smo napunili prvi pleh, prekrićemo krpom i staviti sa strane. Naravno, možete ih praviti i manje. Uzet ćemo sada ovo pecivo koje smo podelili na 2 dela. Naravno, prvo pobrašnjavimo radnu površinu, malo i oklagiju, a zatim razvučemo testo kao za kiflice normalno. Podelit ćemo zatim ovo testo. Svuda ću dodati malo sira i tako nafilovati kiflice. Umotamo kiflice, najnormalnije. Također ih ređemo u pleh koji smo obložili papirom za pečenje. Još jedan pleh je pun i prekriću ga staviti sa strane. Posljednje testo koje smo podelili na 4 dela ćemo sada uzimati i svaki ovaj delić ćemo da razvučemo. Četvrtinu fila stavljamo, otprilike jednu četvrtinu fila. Premažemo ovako, možete kašikom, špatulom, kako vam je lakše. Sada ćemo ga jednostavno uviti u jednu rolnicu. I tako ponavljamo sa sva 4 dela testa. Ređemo ga ovako u pleh. Sada ću i da uključim rernu na 200 stepeni da se greje, jer je ovo pecivo prvo koje smo napravili već dovoljno odstojalo. Sada smo ih sve poređali, uzet ćemo ovako neki sekač i seći ovako na sitne kockice dok su još u plehu. Pravimo baš sitne. Eto, i pogledajte. Evo pogledajte, dobili smo 3 puna pleha peciva od 1 kg brašna. Ovdje imam 2 žumanca. Dodat ću malo mlijeka, otprilike 1,5 kašiku. Pa premazati najpre pogačice. Možete ih posuti samo susamom ili recimo suncokretom, laninim semenom, čija semenom, šta god želite. Ja ću napraviti neki miks kako bi izgledale što šarenije, pa ću da ih posipam i susamom, suncokretom. Možete i makom, naravno. Ubacujemo u već zagranu rernu. Premazujemo sada kiflice i njih ću posuti samo susamom i ubacujem ih da se peku. I ovo je nadošlo umeđu vremenu, kiflice se već peku, ovo ću samo ovako fino premazati. Posipam susamom. Gledajte kako su fino ispale, sad sam ih izvadila iz rerne i ovo je opcionalno, možete preko svakog da stavite komadić, mali komadić maslaca i ne morate u principu, ali ja volim da dobijemo malo i taj ukus maslaca, a i da ostanu duže sveži. Pogledajte kako su mekane kiflice, pogačice su isto ispale fine meke.
Ovo pecivo je premekano ispalo, evo pogledajte samo vi. Ovo je, pogledajte, duša. Cepkam ga ovako i evo pogledajte. Pecivo sam pekla na 200 stepeni, nekih 20 minuta, a najbolje da pratite. Ako cepati, možete i makazama samo ovako, naravno čistim. Onda ćete dobiti ovako baš lepo isečeno. Pišite mi ako vam je ovaj recept bio od koristi. Ćao!